Ispred centra za migrante na 4. kilometru ponovo sirene, u znak protesta zbog neprimerenih događaja koje su prouzrokovali migranti, poput napada na taksistkinju pre 2 dana. Taksistima su se u protestu pridružili i građani, svedoče o situacijama koje su doživljavali u gradu. Idu u grupama od 10 do 15 njih. U marketima prave probleme, u radnjama šamare u radnice, kradu svašta nešto, ne smije niko da im se suprotstavi, jer je država na njihovoj strani. Ja iskreno plašam za svoju bezbednost, jer pre par dana se to desilo, ja i sin smo šetali trgom, ali nije one klupice na šetačkoj zoni pored preko puta kod kengura, nego je iza, sedeli su 2 azilante koje su bile vidno pijeni ili uzeli neke opijate, stvarno ne mogu, ne znam što. I onda su na engleskom vređali Srbiju, vređali Srpkinje, pričali kako će da nas siluju. Naši zahtevi su da se zatvore ovi što su u kampu, znači da im je izlazak do 10 sati ili manje i da nemaju pravo da izlaze, da ne bi ugrožavali nas ostale ili kolege ili poštene građane tu što idu, jer oni mnogo pijanče, idu pijani, idu po kafićima, svačim se bave. Malo pre sam baš bio u jednoj prodavnici, jedna žena kaže da se organizuje protest u centru grada, ali sad ne znam da li imamo pravo ili nemamo pravo, ali ljudi bi želeli da se skupi i da nezadovoljstvo svoje kažu. U prihvatno-tranzitnom centru u Pirotu trenutno je smešteno 177 migranata, uglavnom muškaraca, samaca, a najviše ih je iz Afganistana, 84. Pirotski je jedan od 14 prihvatnih centara za migrante u Srbiji. Gradonačelnik Pirota kaže da je posle slučaja napada na taksistkinju koordinator Saveta za bezbednost grada juče bio u centru, da su i koordinator i on razgovarali sa predstavnicima policije i komesarijata za izbeglice. Mislim da u ovom trenutku nema mesta panici, iako je zaista svaki događaj koji se desi kao incident u gradu nemio, da ne treba da širimo ksenofobiju u ovom trenutku, da svi treba da radimo na bezbednosti. Naš predlog je da komesarijat za izbeglice strožije pušta migrante u grad. Naš predlog je da Ministarstvo unutrašnjih poslova poveća nivo angažovanosti oko vođenja, da tako kažem, računa o redu i miru u gradu. I naš predlog je da se vrši kontinuirana obuka i razgovor sa migrantima kako oni treba da se ponašaju u našem gradu. Sa druge strane, molim naše građane da ne širimo ni mržnju, ni ksenofobiju, ni strah bezrazložan, ali da svi budemo na neki način oprezniji, jer incidenti, nažalost, to nam je pokazalo vreme u prošlosti u Srbiji, nisu nemogući. Dakle, svi treba da radimo i na povećanju lične bezbednosti, naravno i na kolektivnoj bezbednosti, i mi ćemo pokušati da budemo u kontaktu i sa komesarijatom i samoupom i nadalje. Prva grupa migranata na 4. kilometru smeštena je decembra 2016. godine. U tom periodu su otvoreni i centri u Divljani kraj Bele Palanke i u Dimitrovgradu. Prihvatno-tranzitni centri su u nadležnosti Komesarijata za izbeglice i migracije Republike Srbije.